Poštovani gledaoci, srećna vam i uspešna nova 2011. godina. Da nam budete živi, zdravi, veseli, pravi, da imate zdravlja, sreće, ljubavi, para, a mislim da će sve ostalo doći posle po sebi. Prvo izdanje emisije Otkos na sam praznik, na novu godinu, 1. januar je 2011. godine. Imaćete prilike da pogledate dosta priloga, kao i gostiju ovde u studiju. Kolega Stefanoviću, srećna ti Nova godina. Srećna, Slaviša, Nova godina i tebi, tvojoj familiji, srećna Nova godina svim gledaocima, pogotovo poljoprivrednim proizvođačima. Poljoprivrednim proizvođačima kojima treba i zdravlja, kojima treba, dakle, i sreće. Jer imam utisak da će godina u kojoj smo biti izuzetno teška, možda najteža do sada, ali seljak ne bi bio to što jeste stub ove zemlje Srbije, da nema snagu, da nema volju, da iznese i teret svih ovih obaveza koje ga čekaju u 2011. godini. Mislim da smo u ovom trenutku dužni svi da priđemo jedni drugima bliže. Mislim da smo u pravom trenutku, dakle, došli u pravi trenutak da pomognemo svakom onom kome pomoć treba, a svakim danom će biti sve više ljudi kojima treba pomoći i da nastavimo u onom što najbolje znamo, jel tako, da proizvodimo hranu bez obzira što će tu proizvodnju hrane pratiti raznorazne turbulencije i što će biti nezadovoljstva. Međutim, to je naša zbilja, to je naša svakodnevica i imam utisak da moramo i sami staviti prst na čelo i reći dajte da i mi nešto uradimo za dobrobit ove zemlje Srbije, jer ne možemo čekati u toj meri na državu koliko smo čekali do sada. Država je na staklenim nogama, dakle problema je na sve strane. Država je i ovoga puta u 2011. godini izašla sa jednim budžetom koji nije adekvatan, koji ne može da zadovolji ambicije poljoprivrednih proizvođača, no ponavljam još jednom, to je naša realnost. Želimo svi da gledamo sa više optimizma u toj 2011. godini, ali ne znam koliko je taj optimizam realan u ovom trenutku, jer gde god otvoriš duva sa svih strana, promaja, ne možeš zatvarati rupe ni u prosveti, ne možeš ni u zdravstvu, ne možeš ni tamo. Jednom rečju, problema je i suviše mnogo, ali ja opet verujem u tog našeg seljaka koji kad je mogao da iznese teret onih nesretnih ratnih godina, moći će onda uradi i to, a nadam se da dolazi vreme kada će država morati više da ga ceni, jer seljak je, jer ako je neko zaslužio u ovoj državi da bude cenjen i poštovan, to je seljak. Ja mislim da će dosta biti ovdje i u novogodišnjoj ovoj emisiji 1. januara, evo sada, na današnji dan kada su svi sada već pomalo otreznili se, oči su protrljali i progledali posle sinoćnog onog slavlja. Imaću dosta ovde priloga danas. Ono što smo zacrtali i u ovoj 2011. ja mislim da ćemo kretati sa emisijom da uvek ide savjet stručnjaka, onaj deo gde treba da se pomene usevi. Znači, mislim da bi u tom pravcu trebali ići i u ovoj 2011. godini takvo otvaranje emisije, jer mislim da je uvek savjet stručnjaka dobro došao. Pa vidi, koncepcijski, dakle, mi imamo odlično postavljenu emisiju. Dakle, edukacija poljoprivrednih proizvođača kroz Otkos je nešto najprimarnije, je li tako? I mi se držimo tog slova. Jednostavno koristimo bogato iskustvo naših stručnjaka, pogotovo sa Poljoprivrednog fakulteta, sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, i to se pokazalo, dakle, kao jedna opravdanost u pravom smislu reči, jer jednostavno naučili smo tokom svih ovih 10 godina koliko Otkos traje, sad je ušao u 11. da otvaramo emisiju na taj način. Mislim da su to jako, jako važni savjeti i da svako onaj ko primenjuje savjete iz Otkosa izlazi, dakle, kad je vreme tom istom Otkosu, je li tako, daleko bogatiji, zadovoljniji u svakom pogledu. Ima ona krilatica, Otkos se gleda i primenjuje. Ja predlažem sad da pogledamo priču profesora doktora Miroslava Maleševića u kakvom se trenutnom stanju nalazi pšenica, s obzirom da ima i malo snežnog pokrivača, pa da čujemo šta kaže profesor Malešević na ovu temu. Thank you. I u novoj 2011. godini nastavljamo sa tradicijom. Time što ćemo opet emisiju otvoriti sa prvim prilogom. Prilogom koji govori o stanju useva. Na ovu temu govorio nam je profesor dr. Miroslav Malešević iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Ne možemo biti zadovoljni jer je preko 50% površina zasijano izvan optimalnog roka tokom novembra meseca i ta pšenica nije pripremljena još u zimu, ali se nadamo da će zima biti blaga, pa da će i ona uspješno prezimeti i nastaviti u buduće normalan vegetacijalni razvoj, dok oni koji su posijali na vreme u tim optimalnim rokovima imaju zaista fantastičnu pšenicu koju će, nadam se, odegovati dobro i s kojom će stvariti visoke prinose i na kojoj će i sljedeće godine nešto zaraditi. Sve što se sada govori o cenama odnosi se, možemo se odnositi samo na sljedeću žetvu, zato što u ovoj godini, nažalost, proizvođači nisu imali nikakve vajde od visokih cena na svjetskim tržištima. Prema tome, velika su nadanja kada je u pitanju ovogodišnja pšenica. Nažalost, nema je mnogo. Trebalo bi da je ima negdje oko 600.000, ali ima je ispod 500.000 i to će vjerojatno biti problema, to će biti problema naravno i sa državnim bilancima, ali i o tom po tome. Znači, naše je da tu pšenicu dobro odnegujemo, da iskoristimo maksimalni potencijal koji će godina dati i da ostvarimo dobre rezultate. Sneg koji je pao protekle nedelje formirao snežni pokrivač debljine nekoliko santimetra. Dobro je došao ponikloj pšenici, rekao nam je profesor dr. Miroslav Malešević, a zatim se osvrnuo. Sneg će svoju ulogu odigrati kao što već do prethodna dva naleta odigrao, dobro će zaštititi i omogućiti da dobro pozimi. Nadamo se da će tako biti i tokom januara i u prvoj polovini februara. Sve dok ne dođe do prihrane, onda ćemo malo da strahujemo za pšenicu. Ali mislim da će ona to pregurati. Sve nosilske sorte imaju u suštini jako visoku otpornost prema niskim temperaturama i predprozimljavaju uopšte, tako da straha oko toga za sada nema. Danas je nova godina, ide nam i Božić, izvolite, kamera je vaša. To je prilika da kažemo nešto proizvođačima i pošto se takvim poslom bave, da moraju da budu optimisti, kao što sam i sam. Znači, poželeo bih mi naravno pre svega dobro zdravlje, a potom da im usevi svi budu uspešni, posebno pšenica, i da ostvare svoj san koji su zamislili, znači da konačno počnu lepo da žive od poljoprivrede. Dakle, još jedan put očekujem da će u 2011. godini i poljoprivreda ugledati svoju strategiju i da će se orijentisati u vremenu i u prostoru i da će nam sve biti posle toga lakše, jer onda ćemo znati šta nas čeka i narednih godina. Tako da, eto, želim svima koji imaju veze sa poljoprivredom uspešnu i zdravu i beričetnu 2011. godinu. Da, čuli smo šta kaže profesor dr. Miroslav Malešević i siguran sam da ćete primeniti ove savete koje je on dao, tako da imate priliku tokom ovih zimskih dana da razmislite i da krenete u februaru, to je s početkom, krajem, već kad ko kreće sa prihranom pšenice. U ovom trenutku, u ovoj novogodišnjoj emisiji, dobrodošli želim Saši Gavriloviću, direktoru poljoprivredne proizvodnje u AD Neoplanta. Dobrodošli i srećna ti Nova godina. Hvala, hvala puno. Također i vama sve najbolje u Novoj godini, da čestitam odmah i vama, i tebi i svim gledalcima, našim saradnicima, klijentima, komitentima, kako god. Nisam doktor, nisam profesor još, ali mogu da pomognem u bilo kom savjetu što se tiče naše poljoprivrede na našem imanju na Čene. Daće Bog ono što je. Kako si prošao novogodišnju noć? Novogodišnja noć? Opušteno, uz malo društvo, malo ekipicu, tako, ništa. Bilo je lepo. Bilo je lepo, odmorio sam se malo, isključio sam se malo i nove radne poglede. Hvala ti što se odazvao u novogodišnjem danu da odvojiš malo vremena i za emisiju Otkos. Sad imamo vremena, završili smo šta smo imali, ali kod vas uvek. Svaki poziv ću se vrlo rado odazvati u vašoj kući. Dolazili ste i kad nam je bilo teško i kad nam je bilo nezgodno, snimili ste malo situaciju kod nas, kako je sve to išlo, malo loše vreme, ali izgurali smo, da kažemo, zajednički. Na obostrano zadovoljstvo, što kažu. Čuli smo profesora Maleševića, kakva je situacija sa pšenicom kod vas? Pšenica je ušla u dobru fazu, fazu prezimljavanja, znači pravi bokor odrađen, tako da prezimeće, mislim, u ekstra dobrom stanju. Šta još imate? Jeste sve priveli kraju? Jesmo, sve smo. Zaključili ste novu? Da, kažemo, smo sve zaključili. Došli ste u ovoj novoj godini? Jeste, ušli smo u novu godinu, što kažu, zaključeno što se same ratarstva tiče, pošto mi imamo i farmu svinja, to radi 365 dana, tu nema odmora, nema pauze, znači farma živi. A što se tiče zemlje, sve smo priveli kraju, ostalo je možda još jedan dan, dva da završimo neko podrivanje na par hektara, pošto mi radimo tako, na svake 3 godine podrivamo, jer 80 do 90% radimo redukovanu obradu, no-till obradu i onda svake 3. godine odradimo lepo podrivanje na 50-ak centimetara. Tu su onda i dobri prinosi. Moraju da budu. Za srpsku poljoprivredu je od izuzetne važnosti što je jedan ovakav kolektiv, jedna ovakva kompanija kao što je Neoplanta, što je izvršena dobra privatizacija. Kad kažem dobra privatizacija, onda pre svega mislim da ste napravili odličan proizvod, dakle ovo su proizvodi Neoplante, dakle garancija kvaliteta savršenih zaloga nikad nije bilo sporno. Ja moram da vas pitam kako danas izgleda raditi u ovakvom jednom zaokruženom sistemu i šta je važno osim znanja i umeća da posjeduje kolektiv pa da izađe na pijedestal, da bude nešto najbolje što srpska poljoprivreda nudi? Pa znate kako, prvenstveno smeravamo se i idemo ka cilju da bude stvarno kvalitet u svakom pogledu. Da li ovaj krajnji proizvod u stvari treba da bude kvalitetan? Znači treba da je od same njive do trpeze, da je zaokružen proces, da se radi maksimalno, da se obrati pažnja od početka, od setve do same klanice i pakovanje i tako dalje. Šta je još poenta? Na ovakvoj kompleksnoj proizvodnji kao što ima Neoplanta, znači od njive do trpeze, mnogo truda treba. Mnogo truda i mnogo... Treba voleti. I mnogo volje i mnogo ljubavi. Tako je, mnogo ljubavi. I dobro smo nam rekli na početku, po meni jedna od možda pravih privatizacija urađene, neću da ulazim u neke sad druge detalje, ne interesuje me, ali što se nas tiče stvarno gde se ulaže i gde sam ja tu isto u nekom vrhu menadžmenta, da vidim da se stvarno i da znam da ulažemo maksimalno i da poboljšamo situaciju, da napravimo nešto što treba, da napravimo neki brend, da napravimo neki izvoz, da Srbija, Vojvodina ima stvarnu poziciju u Evropi. Znači pravu neku poziciju u vrhu svih proizvođača.